Evo, miša u Grčkoj pojimo, u mesto puštanja. Evo ga more. Mišo, daj da se vidi voda malo dole. Evo, ovde. Da se vidi. Beži malo ruku samo. Tako, šomi. Treći put pojenje. Danas. Da pustim nivo, a? Malo. To je to, sad će Miša da završi pojenje. U džepu. To je to. Snimi ovaj. Snimio sam i more i sve. Snimio sam, ne smijem zbog... Vodu je napaca dole. Ne smijem zbog ovog... Memorije. Vidi se sve. To je to. Mi nastavljamo.